Na vanrednoj sednici Skupštine usvojen je predlog odluke o četvrtom rebalansu budžeta opštine Varvarin za ovu godinu. Odbornici su većinom glasova za vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja dr. Vlastimir Godić imenovali dr. Jasminu Rakić, ističe predsednik Skupštine Dragoljub Stanojević. Tako je, prema našem poslovniku o radu Skupštine, sednice po hitnom postupku zakazuju se na zahtev predsednika opštine, na zahtev opštinskog veća ili na zahtev 1/3 odbornika. Ovom prilikom 18 odbornika Srpske napredne stranke je tražilo zakazivanje sednice po hitnom postupku. Dostavili su na vreme taj zahtev za sazivanje sednice i dostavili dnevni red uz normalno potrebno objašnjenje, obrazloženje zašto zakazuju tu sednicu. Na dnevnom redu koji je Skupština usvojila, kao prva tačka je bila promena donošenje odluke o promeni osnivačkog akta javnog preduzeća Rasveta, zato što u Agenciji za privredne registre nisu mogli da se registruju sa onim podacima koje su dali. Radi se o sitnicama, radi se o samom nazivu tog javnog preduzeća. U nazivu u osnivačkom aktu je stajalo Rasveta, međutim, preduzeća pod tim nazivom ima mnogo, tražili se da to bude konkretno, tako da će se sad zvati Rasveta Varvarin. Druga primetba je bila na adresu, jer adresa se nije podudarala u APR-u sa adresom koja je u osnivačkom aktu, naziv adrese i nešto vezano za osnivački ulog koji su oni imali. On je bio novčani, a vrlo jasno tamo kaže da to može da bude samo ne novčani kapital koji to preduzeće ima. Druga tačka je bila donošenje odluke o četvrtom rebalansu budžeta, opet zbog bivše direkcije i onih obaveza koje su oni imali prema izvođačima radova sa kojima su ugovarali. Oni više nisu mogući da to plaćaju, tako da su ta sredstva preneta na opštinsku upravu i na određene pozicije s kojeg to može da bude plaćeno. Treća tačka je bila odluka o matičnim područjima. Na osnovu upravnog inspektora naloženo nam je da promenimo tu odluku, da je usaglasimo sa zakonom i mi smo doneli tu odluku danas o matičnim područjima. Četvrta tačka, pa do sedme, se odnosila na stanje u Domu zdravlja, gde je upravni odbor pre nekoliko dana vršio izbor direktora te ustanove. Predložili su na upravnom odboru da direktor bude dr. Živojin Andrejić. Međutim, činjenica je da je upravni odbor prilikom donošenja te odluke napravio nekoliko grešaka. Prvo, nije razrešen tadašnji direktor pre isteka mandata, što je morao da uradi. U stvari nije mogao da uradi upravni odbor, nego je to morao da uradi onaj koga je imenovao, a imenovao ga je Skupština. I zbog neslaganja ovih odbornika tim izborom, danas je na dnevnom redu bilo razmatranje tog predloga. Odbornici nisu prihvatili ogromnom većinom, 30-ak odbornika je glasalo protiv imenovanja doktora Živojina Andrejića. U okviru naredne tačke razrešili smo dužnosti direktorku Doma zdravlja, doktorku Zagorku Marković, zato što u petak 16. puni 65 godina i odlazi u zasluženu penziju. Njoj tim danom i ističe mandat. U okviru naredne tačke, na osnovu predlagača članova upravnog odbora Doma zdravlja, predloženi su novi članovi, dva nova člana, znači nov predsednik i još jedan član. I pošto je neophodno da od 17. po isteku mandata doktorke Zagorke Marković neko rukovodi Domom zdravlja, na predlog ove grupe odbornici su ogromnom većinom, ja mislim jednoglasno, doneli odluku da za vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja bude postavljena doktorka Jasmina Rakić. Mnogi je znaju kao Jasminu Kojić i ja koristim ovu priliku da
njoj poželim uspešan rad i da Dom zdravlja funkcioniše mnogo bolje na zadovoljstvo ne samo nas ovde u opštini, nego zadovoljstva građana zbog kojih taj dom i postoji.